prvo davanje krvi mi je bilo u srednjoj školi. Nisam ni imao 18 godina, imao sam 17 i po godine, tako nešto. I bio mi je prijatelj povređen onda u udesu i mi smo iz škole se kupili tako, prvo davanje. I onda je bilo to na svakih 3 meseca. Znači, do danas imam 109 davanja. Davao sam i u Nišu, i u Beogradu, i u Pirotu, normalno sad najviše. Znači, sam bivši radnik Tigara Tajerca, još sam aktivni davalac. Jer to je davanje krvi, u stvari, vrlina čoveka. Koja se manifestuje da se čovjek malo i pokaže, da to nekome treba, da to značajno. Jer to je i budućnost. I ovi mladi trebaju se to da krenu malo bolje, aktivnije. Međutim, u zadnje vreme, ako odeš u goru bolnicu, daš krv, oni vraćaju. Malo nezgodno, se nikad ranije nije događalo. Tako da, privilegije nema nikakve, to je samo da što one značke, srebrne, zlatne, do povelje ove na kraju što se dobijaju. Ja ću još, otprilike, mislim još 3 godine dajem, i onda zakonski mi rok prestaje, tako da neću ni da uđe.